te plaća Tesla, Bennett, iz milijona nekih razloga. Ova serija nije, i film se ne rade zbog toga da bi Aca Lukas se začrto rede u neku, nešto kao ja nisam ni Laza Kostos, ni Đure Jakšić, ni Nikola Tesla, niti će da stoji ploča tamo gde sam ja rođen, kao ovde je rođen Aca Lukas, ili ovde žive Aca Lukas. Ne daj Bože da još to da stavim, pa da me onda nađu i policija i sud i svi, da jednako ne mogu da me vode. Ovako će svi da stavim. Ove, šalim se, svakako nije poenta priča da ovo nije serija o meni, ovo je serija o jednom vremenu, o jednoj epohi, o tim nekim 90-ih godinama, početku 2000-ih godina, nečemu ono što bi ja i privatno volao da se pokaže na pravi način, zato ja jesam uvek bio iskren i u knjizi i svugde i to će, tako će biti u seriji, da se pokaže nešto što možda ja privatno imam neku, možda i želju da to pokaže, možda da hvati neka nostalgija za tim 90-ih godinama koje su negde u nekim pričama svo ovo vreme, pogotovo ovde u ovom 21. veku, prokazane te 90-te godine koje su bile ovakve ili onakve. A mi smo ipak najlepše godine mladosti svoje i svoje života proveli u tim 90-ih godinama, tako da su, one nisu takve kakve, za kakve ih danas smatraju. Volao sam da se pokaže i početak tih 2000-ih godina koji su mnogo, mnogo bile gore nego 90-te godine. Možda je privatno neku, sad možda će da bude malo i subjektivan, ali da se pokaže i kako je to sve grozno krenulo posle tog 5. oktobra, tih te 3-4 godine katastrofalne koje su se desili i taj pravi kriminal koji je bio posle 2000-ih godina, da sve to pokaže na pravi način, onako kako je stvarno istinito je bilo. Eto, to je moja želja najveća. Saška, sećaju, neki su i čuli za njih koji će biti razotkriveni, naravno ne mislimo na policijske slučajeve i to, nego mislimo neke onako pitke stvari, intrigante, zabavne, koje su godinama bile pod nekom misterijom, a mi ćemo ih malo otkriti u ovoj videći. Da, i sigurno imate puno pitanja za nas, ali naš stav je da ništa nećemo otkrivati što se tiče glumaca i nećemo otkrivati Nikola Sacer. Samo da vam čestitam spojku i da kažem da ova žena meni nekad bila šef. Ako svi mi smiju i misle da nisam normalan, bio si mega normalan. Neka, u moje vreme. Neka, da. Ovo ne započe s njim. Dakle, kad bude bila prva klapa, mi ćemo vas sve opet sa zadovoljstvom pozvati i dati vam sve moguće detalje. Do kraja novembra meseca ćemo vredno i naporno raditi i snimati, a onda Bože zdravlja i svega ostalog, početak sledeće godine se vidimo na nekom crvenom tepihu. Što se tiče glumaca, moram samo te prekinem, da znate da je vraju taj konkurenciji Al Pacino da igra mene, pa vi vidite što. Pa ko drugi? Ne, De Niro iz Brosa. De Niro iz Brosa. Da. Mislim da ipak Al Pacino iz ovoga. Vanja, htjeli ste da dodate nešto? Znaš što je nevjerovatno, mene svi živi pitaju, da će to biti kao film o Tomi? To su dve apsolutno različite stvari. Prvo i pada, to je svakome prvo pitanje. Prvo što praktično nastavlja se tamo gde prestaje priča o Tomi. To su sasvim dve različite priče i različiti su njihovi životi. Tako dakle da nema veze sa tim i mislim da će u tehnološkom smislu biti ovaj... Ja moram da kažem, opet morate pregledati. Neće biti, prva i osnovna razlika među ovog filma i filmu o Tomi će biti u tome što će ovde biti istiniti događaj, a u Tomi nisu baš bili. Udvaška verzija. Baš nije bilo tu puno, mislim ima tu svega i svačega, ali dobro, ja znam da... Kako nije kad posle Tomi izašao Pejović kao na glavna zvezda? Dobro, to ne, komentariš to nego znam, mislim, meni je neko rekao kao jesi gledao Tomu, ja kažem pa nisam, pa što nisi gledao kao da vidiš tvoje Bojemčina, to je živo, pa šta gleda kad sam svirao s tim? Tako da mogu da vam kažem da tu nema baš... Dobro, to je bio film o Tomi, a ovo nije film o Lukasu. Ja ti pogledam film o Tomi, sredim se Pejovića kako peo. Ne, nećemo o tome. Nećemo o tome i ja neću da ništa komentariš. Ali hoću da kažem da film kao film, Tomin, nije nikakve sličnosti ono što je Vanja pokrenuo, što je najbitnija stvar. Nema nikakve sličnosti, nema nikakve... Ono je film o Tomi. A ovo nije film o Aci Lukasu, ovo je film o jednom vremenu koje će nešto da kaže i koje je nešto reklo i gde smo mi negde... Generacije su tu provele uz mene detinjstvo, pa su se poženili, poudavali, pa razvodili, pa svađali, pa učili, pa išli u zatvor i tako dalje, tako dalje.
svega i svačega i poenta priče je ta, a poenta priče o Tomi je bila da se ljudi na kraju izađu da plaču i da mi bude tužni, da budu tužni zašto je Toma umro ili ne znam kako se završava film. Zato što je bio velika zvezda, jel, kao što jeste bio. Ovo je film o vremenu, ne o čoveku. Hvala.